odeš ti ovuda. Tuda ravno. Ili odi sim ovo se, evo onda daš ide. A? Nije na mjestu je. 270 metri. Osamdeset. Sad Cudski drže, jel tu Marijan? A tu drže Cudski, ima više Cudsko. Tu ono kad idemo u bijele vode, u pogon. Sad idemo prema njima. Dobro, daj pite Marijan tu da smijemo streliti ako je kaj manje ili vepar. A pičku manje. A ja ga zovem ne se jao. Ali dobro, to izvuke, levo isto u pičku. Ajde. Ajde, reci da tu ima više pasa. Ajde. Ej, kaj buma, kaj malo onda da, kaj veliko nemo. Ha? Ha?
vidim ga. Velika je. A ne znam. Sim ovdje. Od Sim. Kaj? Aj nemoj. Dobro to vuku. Jel vidiš? Ha? Nemoj. Daj! Ma ide on i dalje. Nemoj stop. A ni? Krmača ovo bilo. Ni zube imala. Ide nazad. Ma i dalje ovo, dobro. Vidio sam, da. Bolje. Ali opet bi legao.